Пусти руки доле! Oj, devo ga, profesor, kaj dolazi? Dobro večer i srećna slava svima vama koji slavite, a potresan snimak koji ste upravo videli na kojem se vidi kako drugovi zlostavljaju učenicu tehničke škole u Aranđelovcu, poslednji je u nizu slučajeva vršnjačkog nasilja u Srbiji i priča o našoj stvarnosti i nama samima. Zbog čega dete zlostavlja dete? Kako se boriti protiv nasilja u školskoj klupi? O tome govore moji gosti, Mladen Šarčević, ministar obrazovanja, nauke i tehnološkog razvoja. Dobro večer. Dobro večer. Tijana Sobljev, školski psiholog i psihoterapeut. Dobroveče i vama. Dobroveče. I Slobodan Malušić, specijalista pedagogije. Dobroveče. Dobroveče. Hvala vam svima što ste došli u emisiju. A na početku da se podsjetimo slučaja brutalnog zlostavljanja 16-godišnje BN, kao i nekih ranijih događaja koji su šokirali Srbiju. Prilog Mirjane Purić-Karasović. Troje učenika prvog razreda srednje tehničke škole u Aranđelovcu vređalo i udaralo drugaricu. Od troje maloletnika dve su devojčice. Incident se dogodio na odmoru između 5. i 6. času u prisustvu ostalih učenika. Sumnja se da je povod za napad svađa oko Facebook profila. Suze, modrice, povređen ponos i samopouzdanje, ožiljci na duši do kraja života, odlasci kod psihijatra, beskrajni razgovori i lekovi, sve to vrlo često nose žrtve vršnjačkog nasilja. Vrhunac spirale brutalnosti je samoubistvo Alekse Jankovića zbog zlostavljanja koje trpe u školi. I pored toga što su poznate posljedice, žrtve nasilja u školama su i dalje brojne. Najnovije, dva učenika 8. razreda jedne beogradske osnovne škole seksualno su zlostavljala učenicu također 8. razreda. U ovoj godini drugovi iz razreda devojčici su sipali i otrov u vodu. Smrću na YouTube-u jedna devojčica pretila je drugoj. Vršnjaci su pretukli dečaka Roma jer je nosio srpsku zastavu. Roditelji ili nezainteresovani ili preterano agresivni, ali ipak najčešće traže pomoć kada im dete trpi šamare, ponižavanje, šikaniranje ili iznuđivanje novca. Bude često problem, recimo, da roditelj želi da prijavi nasilje, a da dete ne dozvoljava. Dete pokušava da sačuva drugarstvo, da sačuva odnos u vršnjačkoj grupi. Mislim, zaista to je nešto što je strašno. Mehanizmi za borbu protiv vršnjačkog nasilja nisu uvek uspešni, jer o nasilju često ćuti i škole i žrtve, što je potvrdio i slučaj iz Aranđelovca. Incident se dogodio polovinom oktobra, za njega su u školi saznali 12 dana kasnije. I majka pretučene 15-godišnjakinje potvrdila je da joj ćerka nije ispričala za incident. Učenik iz drugog odeljenja iz naše škole je došao kod psihologa i pokazao snimak i rekao da postoji incident. Opomene i ukori kojima se kažnjavaju problematični učenici često nemaju efekta. Problem je što se veliki broj donosioca odluka do skoro bavio isključivo posledicama. Mi mislimo da nasilje koje prosto ima negde i crtu u ličnosti treba prepoznavati u korenu. Tamo gde prvi put dete ispoljava agresiju na životinju, na svog druga, na mali povod. Školski pedagozi i psiholozi trebalo bi najpre da se uključe u rešavanje problema, ali njih, kažu, nema dovoljno. Svi se slažu u jednom. Ovo je zadatak celog društva. Jer smo mi posle ubistva malog Aleksa 2000, samoubistva, kako da kvalifikujete, dakle, posle 2011. doneli određene promene u zakonu o sistemu obrazovanja, ali to nije dovoljno i morat ćemo i represivnim i preventivnim merama oštrije da delujemo da bismo onakvih slika imali manje. Smanjenju vršnjačkog nasilja trebalo bi da pomogne i strategija o prevenciji i zaštiti dece od nasilja. Nacrt tog dokumenta će tokom novembra, posle dobijanja mišljenja od UNICEF-a, ući u javnu raspravu. Velika su očekivanja od primene novog zakona o osnovama sistema obrazovanja koji predviđa veću odgovornost zaposlenih u školama, roditelja i đaka, ali i novčane kazne između 30 i 100 hiljada dinara. Da li će udarac po džepu ispraviti propuste u vaspitanju?
Da. Ministre, da li se ljudski i profesionalno osjećate poraženo kad gledate sve ovo? Pa znate kako ja nikad se osjećam poraženo. Radim sa decom i omladinom i studentima 38 godina. Znači, to sam mogu sebi da postavim pitanje još pre 38 godina. Vratno ne bih nikad radio da tako razmišljam. Moj posao da nađem rešenje. A ovo je opšta pošast u celom svetu. Znači, statistika kaže da je Srbija čak peta po broju loših slučajeva od dozdo, znači spada u bolje zemlje. Nama je negde godišnje oko 75 nemilih događaja koji se prijave, koji se vide. U okruženju su zemlje još drastičnije. Znači, Grčka je tri puta jača od Srbije po lošim događajima. Međutim, mnogo toga se ne prijavi. I mnogo toga je nešto što je vrh ledenog brega koje mi saznamo. Kao ovaj slučaj u Aranđelovcu. Vi ste tamo bili. Bila i prosvetna inspekcija. Šta je definitivno utvrđeno ako jeste? A to je jedna jako dobra škola. Znači, zaista je škola uradila i mi sad očekujemo od škole novi zakon je nešto što pomaže celoj priči da se ne prikriva istina. Jer ako vi gurnete po tepih i kažete nije bilo, jednostavno svi su super, znači nema događaja. Da li to znači da je to bila praksa? Pa kako nije, ja znam i primere i po školama i ostalo. Znači, zato što direktor nije snosio posljedice ako to ne prijavi. Sada je vidljiviji jer čim se prijavi policiji, znači novinari mogu saznati po dostupnosti informacije. A zašto su škole ćutale? Zato što je lakše da se nešto zataška jer se onda nije desilo. Onda niste izloženi ruglu. Škola u Aranđelovcu je jedna divna škola koju smo mi podržali. Predsednik, ja smo bili tamo da ih podržimo. Ali imate uvek na 800 đaka mogućnost da neko iskoči da napravite neki taj kiks. Mi imamo sada, vi sami ste rekli u prilogu novi zakon sistema obrazovanja, vaspitanje koje je bitno pooštrava ulogu svih učesnika u procesu znači, nastave i nastavnika. Imate vi događaje koje niste ni opisali. Mi smo imali parno događaj u Negotinu, gde je sumnja na profesora pedofila. Imali smo u Čačku letos, gde smo mi jedva smenili dva direktora. Čak i bio štrajk u jednoj školi, nikog to nije zanimalo. Ja sam bio u skupštini, pominjio sam taj slučaj. Znači, gde direktori nisu hteli da smene te... Tog, zbog recimo, napada na profesorku? Ne, napada na učenice. Dobro. Znači, gde su jasno definisane iz zakona znači, o nasilju i sve to preneto u sistemski zakon o obrazovanju. Znači, mi smo počeli jednu ozbiljnu borbu na temi žestoki kazni. To će jednim delom sigurno doneti doprinosa, ali smo danas imali vladu Republike Srbije gde smo još prošle nedelje inicirali međuministarski tim. I tu sada je tim znači, koji obuhvata šest ministarstava, koji su jako važni da udruženo rade i da napravimo procedure gde će se razni zakoni primeniti. Je li taj tim delovao na slučaju u Aranđelovac? Šta je zaključeno? Je li ima nekih rezultata i epiloga? Ko je tu odgovoran? Znate kako, odgovorno škole može biti samo ako škola nije uradila po procedurama svoje posle. 12 dana kasnije, tek kada se snimak pojavio. Ako škola nije znala, kad je saznala. Znate, tog trenutka je škola uradila, reagovala. Dobro. Mi smo imali tri slučaja paralelno za manje prekršaje gde to škole nisu uradili, mi ćemo smeniti direktore. I to je jasna poruka da ne može se prikriva. Znači, škola je poštovala proceduru. Mora da javi školskoj upravi, mora da javi inspekcije na lokalu. Mi istog momenta dobijamo, znači imamo tim za nasilje u Ministarstvu prosvete koji se bavi prevencijom. Postoje timovi u samoj školi i to mora sve da funkcioniše. Sankcije? Kako će biti kažnjeni? Sankcije su školske koje mi predviđamo naši sistemski zakon relativno male. Jer to 100.000 za nekoga i nije prepreka. Imate slučaj, pomenuli ste ga vi, ove devojčice u Malom mokrom lugu, da je otac baka do iznemoglosti. Gde odgovornost njegova treba da bude veća nego tog učenika koji je napravio. Ali ako govorimo o tome da je ministarstvo za rad uključeno, uključeno ministarstvo za unutrašnje poslove, ministarstvo pravde, omladine i telekomunikacija zbog upravo najčešćih vidova nasilja koje se kreću od interneta i završavaju školskim dvorištima i van dvorišta. Nije to samo učionica, niti školsko dvorište. To se prenosi dalje. Nije škola odgovorna 24 sata za dete. Odgovoran je pre svega roditelj. U redu. O tome pričamo u nastavku emisije. Na više nivoa, tako je. Gospođo Sovilj, šta vas najviše brine kada gledate ovaj snimak? Šta je tu nešto što užasava? Užasava neučestvovanje učestvovanjem. Ono pasivno uživanje u agresiji ostale dece koje su tako postala saučesnici u incidentu. Govorite o celoj grupi koja učestvuje u događaju. Govorimo o grupi koja snima, koja ne pomaže, koja nema potrebu da deluje, koji su zapravo i sami nasilnici, a da to možda čak i ne znaju. Šta to govori? Kako je to moguće? Gde je tu empatija, saosećanje, potreba da se žrtva zaštiti? Pa da vam kažem... Vi radite u školi? Radim u školi. Adolescent po svojoj prirodi nije baš previše empatično biće.
I oni su prilično egocentrirani. Oni su, da ne ulazim sad previše u teoriju, ali toliko su zauzeti investiranjem u sebe, u formiranje svojih granica, u odnos svoj sa javnošću, sa drugom decom, svoj sistem odbrana, da kada vide da su nečije granice pomerene, vrlo često to doživljavaju kao hu, ja sam dobro prošao, ja sam ovog puta ostavljen na miru. S druge strane, nasilje koje se toliko na svim nivoima promoviše, toleriše, dovodi do jedne neosjetljivosti na nasilje. Mi u ovome sada pričamo zato što se ovo pojavilo na YouTube-u. A govorimo o prevenciji. Ja nisam videla ozbiljnu emisiju koja se bavi nekim preventivnim događajima, nekim lepim događajima u školi, nekim događajima koji neguju, pokazuju da se u školama neguju neke vrednosti. Gospodine Malušiću, vi ste također bili, dugo ste radili u školi, bili ste direktor u osnovnoj školi. Šta je sa decom koja se ne slažu sa ovim što se dešava? Zašto ona ne reaguje? Ima li tu straha? U svakom slučaju da ima straha, recimo ovaj slučaj iz Aranđelovca, znači prošlo je 12-13 dana dok se tek saznalo. Što nam to govori? Govori da nema poverenja koje je jedan biti osnovni faktor vaspitanja, znači nema poverenja između roditelja, deteta, učenika, a isto tako nema poverenja između učenika i nastavnika. Znači da je bilo neko međusobno poverenje, to bi se istog dana saznali. Ti učenici su u istom problemu, ti koji gledaju, koji posmatraju, oni su saučesnici. Znači nije ovdje problem da ima samo žrtva, nego nažalost možda čak i veći oni koji to rade. A drugi učenici su neki način zaplašeni, uplašeni i kada to sve čuju i vide, jer pomišljaju da se sutra može i njima desiti. Ali, nažalost, ti takvi mangupi su najviše uživaju popularnost u tom svom okruženju, u tom svom odelenju. Nije danas biti super odličan učenik, imati sve petice, nego upravo veću popularnost doživljavaju ti po znacima mangupi. Gospođo Sovilj, samo da vas pitam, ovde je devojčica koja najviše bije zapravo devojčica. Šta je to? Je li to uobičajeno da se danas devojčice ponašaju drugačije nego nekada? Je li taj nivo agresije uobičajen za devojčice? Da. Mi smo imali u jednom periodu jednak broj ženskih i muških konflikata, pri čemu su ženski konflikti ovako na nivou škole medijski zanimljiviji pa se snimaju. Kad se devojčice počupaju i padnu dole, onda se obavezno uključuju mobilni telefoni, a dečaci mogu da se razračunaju da to nije toliko zanimljivo. Znači, ministre Šarčeviću, vidimo da deca snimaju i postavljaju na društvene mreže. Da li je to dobro ili loše? Mi ovako saznajemo stvari, ali sa druge strane se deca ponovo i ranjavaju. Pa vidite, mi sad pričamo o problemu koji tinja, ajde da kažemo, bar par decenija. Od kada se pojavila internet, od kada se pojavila mobilni telefon, to je postalo zanimljivije. Ja u mojim ustanovama, recimo, to imam strogo zabrano. Znači, strogo ide isključenje iz škole. Uopšte nemam problem s time, ne moraju da predaju. Znači, škola mora da postavi određene pravile, granice, šta može, šta ne može. Znači, tu ne može uzeti odgovornost samo škola, opet podlačim. Znači, gde je tu odgovornost roditelja? Da li roditelj zna znači, šta mu radi dete? Ja bih govorio više o merama šta možemo sve da uradimo da se toga manje dešava. To će se dešavati uvijek u nekoj meri. Prosto tako je društvo, govorimo o populaciji preko milion učesnika gde po prirodi posla morate imati neku statistiku. Ali govorimo o prevenciji. Prevencija pre svega je nešto što je strategija obrazovanja predvidjela i nikad niko para nije za to našao ni računao. A to je jednosmenski rad. Kada vi imate dete u školi, zaista od ujutru do 3-4 sata, kada je ručalo, kada se bavilo sportom, kada je učilo jezike, kada dobije druge vrednosti. Mi sada imamo neke resurse kada sagledamo šta je radna lista svih nastavnika u školi i koliko zaista deca od toga dobijaju. I šta savjeti roditelji rade na tom. Znači, mi imamo sistem koji je već narušen nekorišćenjem resursa koje imamo. Mnoga predavanja, edukacije, stvarno treba ići i, naravno, kaznena politika. To govori statistika. Jedan deo će se uplašiti, zaista i kazne i novca, pa će možda na taj način početi da reaguje. Neki će na druge način. Mi smo čak predvideli da neko ko zakuka, evo gospođa koja je roditelj od ove male nasilje, ja sam upoznao ovu decu i bio sam da upoznam i žrtvu i nasilnicu. Čak žrtva se poistovećuje da je ona kriva jer ona je izazvala na Facebooku taj problem. Uopšte ne smate, zato su i ćutali toliko dana.
Tako da ta priča među njima, poverenje, jako bitna reč. Znači, najčešće poverenje da školskog psihologa, pre svega raznom starešinu. Njima će se poveriti. Ako oni zaista otvore dušu, to decu prihvate ko svoj. I to je nešto što mi smo tu vaspitnu funkciju škole strašno zanemarili. Hajde da razgovaramo i o tom ćutanju ovih dana. Još jedan događaj o kojem se ćutalo čak dve godine preko društvenih mreža dospeo je u javnost. Akteri 15-godišnjaci ekonomske škole takođe u Aranđelovcu. Gospođo Sovilj, zašto o nasilju ćute i žrtve i svedoci? Zašto ćute žrtve? Dve godine nismo znali za ovaj događaj. Kažu u školi da su se ova deca izmirila kasnije, da su postali... Tačno. Vi ste upućeni u taj slučaj? U sve slučaje sam upućen. Dobro. I oni su se izmirili, postali su odlični drugovi. Tako je. Dobro. Šta se to dogodilo onda? Znate li i taj deo? Pa, znate kako, kad pogledate ovoga krupnog momka i ovoga sitnog momka, ovome piše na čelu muči me. Otprilike se tako oni zadevaju i snimaju, nekad i fingiraju takve stvari. I kada se... A kako može nekom da piše... Pa, šalim se, znači, prosto vam kažem... Na čelu muči me i da neko budu napred predisponiran za žrtvu. Da li je to moguće? Pa, to njima tako izgleda. Što je rekla koleginica psiholog, znači, oni tako imaju neke svoje sisteme vrednosti. Uopšte nisu naivni. Ne možete ih pustiti mnogo. Škola mora biti oprezna. Mora imati negde i kamere. Mora negde biti dežuran nastavnik na tim skrivenim mestima. Znači, ja znam tačno gde su skrivene. Svlačionice su idealna mesta kad završi nastava fizičkog i da nastavni incidenti. Jer tu se vajno preslači, tu nastavno obavezno. Znači, svaki dan to može biti. Znači, kad bi to snimali, imali bi punu emisiju toga. Ja stvarno mislim da škola mora da uči decu da komuniciraju. Da. Naše deca ne umeju da komuniciraju. To što ne umeju da komuniciraju, poneli su iz kuće, to su gledali u filmovima, to su naučili tamo gde su crpeli svoja znanja pogrešno. Škola nigde, ni u jednom programu svom, ni u jednom predmetu, čak ni u psihologiji gde se uče osjećaj i opažaj, kao kad sam ja išla u školu pre nego psihologija komunikacije, i onda deca komuniciraju na jedini mogući način nasilno, kada ne umeju drugačije. Ja mislim da deca generalno ne vole nasilje. Ja sam sa mojim decom u školi razgovarala šta možemo da preduzmemo, koje akcije predlažu. Oni su puni ideja. Oni jednostavno žele da nasilje ne vlada. Ali kada pitamo dete koje se posvađalo sa drugim detetom, ono početak priče, medijacija, kako si drugačije mogao da kažeš to što si rekao ili mogla da kažeš osim tako nasilno, oni jednostavno nemaju rešenje. Međutim, i pored toga što ne vole nasilje, ako vi tako kažete, dešavaju se drastični slučajevi. Jedan od njih je završen i samoubistvom, spomenuti u ovom prilogu slučaj Aleksa Jankovića iz Niša. Šta je to što može da se učini u školi, psiholog, pedagog, profesori, kada identifikuju ili kada im neko kaže da postoji nasilje? Imate li te mehanizme? Kako postupate? Prema nasilniku, a kako prema žrtvi? Mi prvo nemamo onaj mehanizam da ja radim u srednjoj školi da dobijemo podatke o detetu koje dolazi. Znači, podaci u MUP-u, da li dete ima prekršajnu krivičnu prijavu, su zatvoreni. Podaci iz doma zdravlja su zatvoreni. Podaci iz osnovne škole mogu biti dostupni ako pozovemo koleginicu ili kolegu. Roditelji dobiju upitnik kada dete upišu u prvi razred da li je do sada bilo problema zdravstvenih u ponašanju, na osnovu kojih mi očekujemo saradnju i očekujemo da učinimo najbolje moguće za njihovo dete. Roditelji vrlo često sakriju podatke.
I onda se pojavi nekakav incident, pojavi se disciplinski postupak, pojavi se neko nasilno ponašanje, a onda roditelj kaže ja od sedmog razreda vodim dete psihijatru zbog nemogućnosti kontrole besa, ali ja nisam hteo to da kažem da ne etiketiramo. E to je sad ovaj deo što je govorio ministar. Ako se mi nekako umražimo i socijalna služba i jeste odgovornost roditelja i svih ostalih u lancu. Tako je i da svi onda nekako napravimo zajedničku akciju, to bi tek imalo nekog smisla. Gospodine Mališiću, vi ste radili, bavite se istraživanjima, radili ste istraživanje ove godine po kojem trećina u svakom odeljenju učenika je odbačena i izolovana, a skoro svaki drugi učenik se susreo sa nekim oblikom nasilja. Šta su uzroci prema tom vašem istraživanju? Pa, nažalost, ima puno uzroka. Ovo što ste rekli, to je mišljenje učenika da je jedna trećina u jednom odelenju izolovano. Međutim, nije toliko, nego je toliki broj učenika misli da je. Ali ima i doista koji su izolovani. Jer ako učenik mu je zaprećeno da ne smije s nikim da razgovara, da komunicira, to isto može da boli kao i oni šamari. Što se tiče ostaloga, odnosno jedan broj učenika, recimo 19% njih žele da nanosi neprijatnosti i bol drugome da bi ostalo u grupu svojih vršnjaka. Šta to znači? Pa to znači da je njima mnogo stalo do te grupe u kojoj se nalaze, do grupe vršnjaka. Znači oni su u stanju da i druge maltretiraju. Da ismeraju svoje drugove da bi pripadali grupi. Tako je, da bi pripadali toj grupi. Isto tako, jedan broj učenika se nebezbedno osjeća u školi. Zatim oni su rekli 46% da znaju svoje jedan broj drugova da ih maltretiraju ostali, što znači da taj broj postoji u realnosti. Na pitanje od koga su doživjeli najveće poniženje i neprijatnost, skoro 28% kaže od drugova, a skoro 10% od nastavnika. Škola po ovom istraživanju i nije baš prijatno mesto za boravak, gospodine ministre. Pa ako kažete 10%, imate 90% ovih dobrih, znači da ipak je dobro mesto. Ja ne bih kritikovao svoje kolege ovom prilikom mnogo. Iz razloga što Ukupno skoro 40% od drugova i od nastavnika. To je percepcija neke ankete. Prosto dobro. To nije tako. Znate, ako je neko strog i zahtevan profesor, onda ga može staviti neku u kategoriju za ovo drugo. Jednostavno, selektovanje kadrova, prosvete, odavno je napušteno. Znači, mi tu nemamo sreće da o tome pričamo. To je jedna tema za sebe. Međutim, i škole i kolegi su bile izolovane. Nisu mogli da rade ništa. Vezane ruke i noge, čak i kad su mogli da reaguju. Mi novim sistemskim zakonom tu otvaramo ventil, ali gledamo odgovornost i nastavnika, i porodice, i učenika. Tu je, znači, zaista istina najvažnija. I to je nešto o čemu ćemo jako mnogo govoriti i uključiti ovo što je koleginica rekla, znači sve sfere društva, prvo na nivou ministra, na nivou operativnom, znači da će biti jasno školi poslate procedure, gde ćemo porodice nasilnika i edukovati, raditi druge znači, procedure sa njima. Mi imamo i domove za popravne domove, imamo izuzeće deca iz porodice. To neke zemlje rade krajnje ozbiljno. Znate što je isto važno da vam samo kažem? Kod nas je ta ocena izvladenja potpuno nešto što je bez veze. To nikom i ne utiče. Čak roditelji postaju moljakaju i jure za tu ocenu da bi imali uspeh. Ovdje cela priča se svodi o nekim bodovima. To je jedina sankcija praktično u ovom trenutku koje škole imaju. U nekim civilizovanim sistemima čak ne postoji ocena izvladenja. Postoji opisno karakteristike ličnosti koje on nosi iz osnovne škole u srednje na studije. I poslodavac traži te karakteristike. Znate, ako je nekom stalo da mu dete završi školovanje, dođe da radi, a poslodavac čita sve o njemu, ono što ne valja i što ne treba, mi ćemo raditi sad tu jednu procenu poslodavaca kada su svršeni studenti univerziteta. Ali ćemo priču vratiti od testiranja u prvom osnovne škole kroz celu proceduru. Sjetite se prošle godine onog događaja iz Mladenovca kad je onaj siledžija šamarao profesorku engleskog. Ja sam prvo pitao ima li taj momak dosije u osnovnoj školi. Naravno da ima. Naravno da ima. To su stvari jako vezane. Znači, to su porodice, zaista je psiholog, pedagog, nešto što je resurs škole. Što mora da zna i sastav porodice i gde može da se nađe trag nekom mogućem događaju da bi prevenirali. Ovako tek reagujemo kad se desi. Prema nekim podacima, 2/3 školske dece u Srbiji, bar jednom je bilo izloženo napadu vršnjaka, u 85% slučajeva detetu žrtvi nasilja ne pomogne niko. Šta kažu učenici 5. Beogradske gimnazije da čujemo? Jesmo, ali to je više
u vidu šale u našoj školi nego što je ozbiljno, ali to mnogi doživljavaju ozbiljno, tako da. Da, nekoga to ume da pogodi, a neko nije svestan prosto da vrši taj vid nasilja. Bilo je onako, mislim, koji je način u školi, koji je popularniji i sve, oni su uvek maltretirali ove štrebere, da kažem. Nisam. U osnovnoj školi smo imali dečka koji je imao neke određene mentalne probleme sa OCD-om i takvim stvarima i nije se najbolje uklopio. Neka deca nisu imala razumevanja za to koliko mu prostora treba i vremena da uradi neke stvari i onda su ga malo maltretirali, tako da je to eskaliralo i je morao promeniti odeljenje. Pogledom ništa nije bilo kao previše ozbiljno. Neprijatno je kada veliki broj ljudi izvršava onako pritisak na jednu osobu koja onako neprijatno prisustvovati tom događaju, a onako profesori i ostali đaci veoma su nezainteresovani. Gospođo Sovilj, vaš komentar? Pa moj komentar je da je ovo činjenično stanje, ali da mi moramo da podržavamo i decu koje ne umeju da se brane i decu koje su nasilnici. I da taj rad sa tom decom treba početi od početka. Nasilniku, odnosno detetu koje ne ume drugačije da pokaže svoju želju za dominacijom, mi moramo pružiti alternativu. Jer on će u protivnom ostati delikvent. Uvođenje restitucije u zakon bi imalo jako puno smisla. Neki pokušaj koji smo mi eksperimentalno radili u našoj školi bili su uvek praćeni pitanjem da li mi to smemo da uradimo. Ja mislim da bi zakon trebao da da dosta ovlašćenja, autonomije i jasnosti prosvetnim radnicima šta smeju, šta ne smeju, jer veliki deo pasivnosti prosvetne struke je u tome što zaista vrlo često čujete kolege kako kažu mi ne možemo ništa da uradimo ili ne smemo ništa da uradimo. Mi generalno možemo i smemo da uradimo dosta, ali je lakše reći ne smem i ne mogu. S druge strane, treba da podržimo i tu decu koja su sklona tom pasivnom načinu komunikacije. Znači, s jedne strane su oni koji agresivno komuniciraju, s druge strane su oni koji pasivno komuniciraju. Asertivna komunikacija kao jedini pravi način, znači reći ono što misliš na način da sam sebe podržiš i da sam sebe ceniš i da ceniš onog drugoga, to bi bilo ono što zapravo treba da naučimo našu decu. Ministre Šarčević, u prošle srede je prijavljeno, spomenut je taj slučaj u prilogu, prijavljen slučaj u Malom mokrom lugu, gde su akteri bili dvojica osmaka koji su maltretirali i čak seksualno zlostavljali drugaricu iz odeljenja, ako je to tačno. Inspekcija je bila tamo. Kakav je status tog slučaja? Pa to je slučaj. To je otac koga ste spominjali večeras. To je to. Pa slučaj još traje, znači to ne može se ni preko dana. Mi imamo i slučaj u Beogradu gde eventualno postoji sumnja da je direktor odgurnuo i udario učenika i to se istražuje. I baš anketiraju sva deca da bi došli do što finijeg odgovora. Uopšte ne idemo preko kolena. Ovde, osim ponašanja tog roditelja koji izgleda tako vaspitao svoje dete, meni je isto simptomatično pitanje otkud taj paketić i šta je u njemu, da je ta droga ušla u školu, na koji način, otkud tom klincu od 14 godina taj paketić. Znači, on je uz priču o seksualnom zlostavljanju takođe prisutan. Tako da se taj slučaj apsolutno istražuje. To istražuje policija? I policija. Znači, odmah je škola prijavila, pošto kažem, napredili smo ovo klinice, što malo prepominje, u novom sistemskom zakonu o obrazovanju stoji mnogo novih rešenja, pa je autonomija ustanove. Stoji mogućnost da se ne čeka kao do sada da li će roditelj doći i možemo li uopšte vodimo postupak. A ovdje je roditelj došao, interesantno, spomenuli ste malo pre. I on je čak, ukoliko je tačno pisanje medija, rekao da, pa šta, ako je dirao devojčice, neće valjda dečaka. Šta govore takvi slučajevi, takve poruke? Sad da vam kažem ja to. To nije pitanje za ministra, za svakog građana to je pitanje. Šta govori pitanje ako je to tačno isto, da je gospodin rekao, a vi ste dužni to da radite kao da on plaća. Znači, to je bahatost bez presedana. Zato u svakoj civilizovanoj zemlji idu ozbiljne kazne. Zato nama treba timski rad. Kad kažete kazne, zakon kaže, a vi recite da li sam u pravu, da mlađi maloletnici koji su u vreme izvršenja dela imali manje od 14 godina, jedina moguća kazna je pojačani vaspitni rad. Je li to tačno? Pa jeste, ali pazite, ovde već govorimo o granici tih 100 godina. Već postoji maloletnički kriminal. Znači, zato je policija bitna se uključiti u nekim elementima drastičnim. Ovo čemu smo govorili roditeljima, po novom zakonu, vodi se postupak protiv učenika i bez saglasnosti roditelja. Škola određuje po službenoj dužnosti psihologa ili pedagoga ili raznog starešinu da bi se postupak vodio. Ne može da zastari.
Ne može da se sad roditelj ne odazove. To su sve bile muke koje škola nije mogla da reaguje. Znači, zaista svoje kolege pravdam, u tom delu su im ruke i noge vezane. Iz ne znam koje filozofije o škole se očekuje, a nema nikakve alate. Mi smo sad napravili bolje alate, umrežili smo skoro pola države, pola vlade u toj priči, idemo na sve ono drugo što se zove preventiva. Da, u zakonu piše, u slučaju da ne dođe roditelj, angažuje se psiholog, da, pedagog da zastupa interese deteta. Dobro, to je onaj službeni. Pa morate zastupati. Pa mi škola obaveze. Zastupa tako interes je, deteta. Znači, interes nasilnika ili žrtve ili svakog deteta koji ide u školu. Bez saglasnosti roditelja, što sad nije moglo. Govorimo znači, o osnovnoj školi, da. Tako je. Da. Tako je. Gospodine Malušiću, kad vi ste dugo bili u nastavi, da li se ove situacije sada razlikuju od onih pre 20 godina? Često čujemo škola više nije ono što je bila, profesori su nekada bili autoriteti, učenici se nisu ponašali ovako. Je li to zaista tačno ili je to neki privid? Pa tačno je, pre 20-ak i više godina sasvim drugačije je bio pre svega status prosvetnog radnika koji je neki način cenjen, poštovani i koji je imao svoj autoritet. Međutim, danas nije to s jedne strane. S druge strane, nažalost, i sami mladi, sami deca već živeću u novom vremenu koje je turbulentno, koje je puno promjena i koje je kakvi kriza, koje se sve također odražava na njih i to se sve neki način reflektuje. Zato je tu i pojačano. Vidite ovaj roditelj šta je rekao, kako je odgovorio. Znači, on je automatski dao podršku svome detetu, sinu, da tako radi. Znači, bukvalno on će i dalje nastaviti jer on nije osudio. Znači, došlo je i do u samom stilu ponašanja od strane pre svega roditelja i odrasli. Mi živimo u okruženju, recimo, gdje doista ima puno nasilja, počevši od ne znam, škole, porodice, tribina, ulice, rijalita, mislim, gledajući TV programe, znači igrice, gdje se god okrenemo, postoje neki način, ta neka vrsta zlostavljanja i mladi jednostavno uče po modelu. Oni misle da je sada to neki način realnost. Kao što i ovi stavljaju na internet i na društvene mreže jer nisu zadovoljni i oni shvataju da je tek tada vidljivo da će tek oni dobiti na popularnosti ako to još mnogo drugi vide. Jer je njihovo postaje pomalo virtualni svet pravi. A ovaj zanemarujući drugi to da će nekog ponovo povrediti. Mi smo ovdje govorili o tome da li su nastavnicima vezane ruke. Nastavnici se zaista često žale da bahatim učenicima ne mogu ništa. Sa nama je Nebojša Jelisavčić, profesor informatike u ekonomskoj školi u Užicu. Dobroveče. Koliko je tačno da su profesori nemoćni i da su im ruke vezane? Vi predajete informatiku. Da. Da, pa sigurno je tačno. Nastavnici i sam ministar je rekao, koliko sam pratio vaš razgovor u studiju, da nastavnici, sam zakon nastavnicima vezuje ruke. Znači, ne mogu da odreaguju učenici koji su bahati, koji su nasilnici. Sigurno neće adekvatno biti kažnjeni, a najčešće je to jedino čega se oni plaše. Znači, neka kazna koja dolazi na kraju. Drugo, nastavnici često nisu informisani o nasilju koje se dešava. Digitalno nasilje ne mogu da isprate. Dok im se ne obrate učenici, roditelji, oni ne mogu da odreaguju adekvatno. Znači, ne može da krene neki vaspitni, pojačani vaspitni rad. Tako da je naša uloga u ovoj priči vrlo nezahvalna. Šta je rešenje? Pa, koliko sam čuo, ministar je rekao da se sprema mobilisanje svih sektora u vladi na rješavanju ovog problema i mi smo imali jedan sličan slučaj koji je zahtevao baš tesnu koordinaciju svih službi, odnosno svih ministarstava koje su tu direktno uključene, i MUP-a i Centra za socijalni rad, znači Ministarstva za rad i socijalna pitanja, zatim Ministarstva zdravlja koje je tu poprilično zakazalo i samog Ministarstva prosvete, školske uprave koja je odradila svoj posao, ali ni njima nije čak bilo jasno neke procedure kako dalje, šta raditi u takvim slučajima. I epilog? Tako da, u principu potrebno je i malo više raditi sa tu vršnjačku edukaciju. Znači, učenici moraju malo više da
da budu spremni da ukažu na nasilje, jer najčešće se oni stide, povlače se i nekad se vrlo kasno sazna uopšte da dolazi do nasilja, onda ne znam da li je pričao ministar i da li se pominjao broj stručnih saradnika po školama, koji je evidentno mali, ali nije ni dobro rešenje, recimo, po broju odeljenja ili broju učenika stručne saradnike raspoređivati po školama, obzirom da neke škole imaju mnogo više problema u nasilju od nekih drugih škola. Tako da, generalno, trebamo bili sati čitao društvo na rešavanju ovog problema. Hvala što ste bili sa nama. Gospodine Šarčeviću. Ja sam to već izjavio i ne slažem se sa politikom ranih ministarstava da je negde u nekoj racionalizaciji neko se setio da upravo seče ovaj smanji resurs. Smanji broj psihologa i pedagoga. Mi smo pokazali ne sad da smo kritizeri, nego smo u novom zakonu dali modele gde se može uštedeti. Znači, lakše uštediti preko domara koji mogu da rade kao timovi na opštinama i da uštede pare koje se plaćaju mnogim drugim firmama. Pravnici su, nekada zna kolega, bili sa srednjom školom, radi svoj posao dobro. Država plaća sada sekretare kao da imaju posla za 100% pravnika, nemaju. Mi smo u novom zakonu predvideli potpuno drugačije modele škola, drugačije organizovanje i silne uštede. I tek kad budemo od tih ušteda napravili sredstva, moćemo da taj resurs povratimo, kao što smo uspeli ove godine da uštedimo i da plasiramo informatiku kao novu oblast. Znači, to smo pokazali da može. Ja se s kolegom tu apsolutno slažem, ali ovo odgovor o čemu on govori, upravo gde prestane naše dejstvo, gde nemamo mi više snage, jer mi nismo neko ko može da nekog tuži dalje ili da sankcioniše. To može ministarstvo unutrašnji posao, može tužilaštvo, mogu druga ministarstva. I zato se radi... Ko je tu najslabija karika? S obzirom da recimo slučaj najslabija karika su roditelji. Alekse Jankovića, su... on nije dobio epilog zbog zastarelosti. Da, vidite kako. Da li je to ja tada nisam prirodno bio ministar, ali ne mogu da vam celu tu priču kažem. Znači, ja sada ne dam da sistem ima rupe. Znači, sada mora da bude odgovoran način školske uprave. To je debelo odgovoran. Direktor škola mora da bude odgovoran. Znači, u lancu svi moraju svoju odgovornost da snose, ja to insistiram i tražim. I po starom zakonu i po novom. I tu uopšte ne pravim kompromise. Ali ću svaku školu da zaštitim koju se držala procedura. Mi kroz ovaj ministarski tim i operativan tim školama ćemo dati tačno jasnu proceduru šta ljudi da rade kad se nađu u takvoj situaciji. Možete reći ono šta bi trebalo da rade? Pa kako šta da rade? U školi se desi slučaj nasilja. Govorimo samo o onom delu kada već se desilo, kada moramo sankcionisati. Dobro. Znači, tada imate one što naš zakon dozvoljava, gde mi idemo i dokle to. Ako to nije dovoljno, imamo proceduru koja se vezuje za ministarstvo rada. Pa imamo proceduru koja se vezuje za ministarstvo policije. Njihovi zakoni se sad komplementarno dovezuju na naš. Znači, ako imamo celu liniju događaja i neki algoritam, onaj koji može škola da dalje javi, onda direktor ima alate, stručni saradnici imaju i dalje se mogu osloniti na... Šta je alat direktora? Koga on zove? Da se osloni na policiju, kako se obraća? Da se osloni na ministarstvo pravde koje će pokrenuti neki ozbiljniji postupak, a onaj počinilac i njegov roditelj shvatite da nisu više zaštićeni. Da više nemaju tu privilegiju da rade šta hoće, da im ne može niko ništa. Gospođo Sovilj, gospodin Malušić je započeo priču o društvu, o školama koje su ogledalo društva po nasilju. Da li smo mi kao društvo utrnuli na nasilje? Da li nam je to postalo sasvim normalno? Da li je pojačana količina agresije u društvu, odnosno ja na neki rani period? Ja mislim, svakako jeste, nego ne mogu da ne odreagujem na ovu jednu rečenicu što je rekao kolega. Bahati roditelji su samo jedna kategorija roditelja nasilnika. Postoji kategorija bespomoćnih roditelja. Bespomoćni roditelji su oni koji zaista ne znaju i ne mogu da odreaguju na burne promene. Šta to znači bespomoćan roditelj i bespomoćno dete? Roditelj znači roditelj koji nema dovoljno znanja, nema dovoljno vremena, nema dovoljno para. Roditelj koji provodi 12-14 sati van kuće i ostavlja svoje dete da bi ga prehranio, da ga vaspitava ulica. Roditelj kome ne možemo da uzmemo 100.000 dinara, jer ja imam odeljenje od, ja mislim, skoro 30 učenika sa 70% samohranih majki. Deca su muška deca od 15 godina. Šta ćemo učiniti ako tim majkama uzmemo pare kao kaznu zato što nisu dobro uradile? One zaista misle da su najbolje moguće uradile. Šta je onda tu rešenje? Pa, ja zaista mislim da treba da postoji neka sistemska podrška roditeljstvu. Mi smo pravili neku školu za roditelje pre 2-3 godine.
Prijavilo se jedno desetak majki, nekoliko očeva, imali smo te radionice, oni su se okupljali, učili, menjali iskustva. To je bio samo jedan onako pionirski pokušaj. Sada, kada sam ove godine pokušala da to uradim isto, javio se mnogo manji broj roditelja. Zašto? Zato što rade u 2-3 smene. Zato što ne mislim da su oni manje zainteresovani. Jednostavno, postoje i ti roditelji koji ne znaju kako, ne znaju kuda, ne znaju kome da se obrate, a deca se ponašaju onako kako oni ne žele. Pa ja sam hteo da dodam, uglavnom govorimo o represivnim merama i kažnjavanjem, ali treba dosta raditi na preventivi. Recimo, čak u preškolskoj ustanovi, verovali ili ne, tačno se otkrije ko ima neko neobično ponašanje koje ide ka agresiji. Ako da li se granica spušta tu? Tako je. Ako se to još i tada ne kanališe, ne pretvori u kreativnost, u zanimljivost, u zabavu, nego se pusti ono prerasta u veliku agresiju i posle u nasilje. A kako recimo, to u grupama u obdaništu od po 30 rodece sa jednom vaspitačicom? Teško je, ali ipak se može delovati. Tu isto imaju psihologi i pedagog. Recimo, u školama je vrlo bitna ta preventivna uloga. Recimo, uključivanje učenika u razne sekcije, da se ta njihova energija, ta negativna energija, ta agresija, neki način kroz sekcije kanališe da se pretvori u kreativnost. Jer ja sam vršio istraživanje. Nema bukvalno nijednog učenika koji ne želi da radi u nekoj sekciji. Čak i učenik koji ima sve slabe ocene želi da, ne znam, igra košarku, fudbal ili da peva, crta. Čak i oni problematični učenici. Znači, kroz te aktivnosti, to čujem i drago mi je, sam je ministar rekao da će biti kažnjavanje nastavnika koji ne izvode te aktivnosti, te sportske i tome slično. Recimo, samo je oko 35% u praksi uključeno u sekcije. Ako 60% učenika u školama nije uključeno u jednu sekciju. Da. A to je vrlo bitno. Hvala vam. Nastavljamo za nekoliko minuta. Dobrodošli natrag. Ministre Šarčeviću, kolika je i kakva je uloga direktora škola? Pa u školi najznačajnije. Mi smo novim zakonom predvidjeli da ta osoba ima pre svega dva mandata da ne kalkuliše da će biti ili neće. Da ima visoko rangiranu platu u rangu, recimo, profesora univerziteta. Time nema više priče da može biti bilo ko direktor. Oto da se pojavljuje sada uloga ministra, ne da on bira, nego da bude zadnji filter. Evo, mi smo danas na sajt stavili prvo izabrana direktorka škole iz Medicinske škole Kraljevo, fantastična četvorka. Znači, mi smo samo potvrdili ono što je kolektivno radio. Otvorili to mogućnost partijskih postavljenja. A znate kako ja sam, ali da neko ko nije u partiji, te sigurno ne, sam ja morao da budem učenje da bi se desilo. Moje namere su mnogo drugačije. Znači, u zakonu stoje kompetencije koje taj čovjek mora da ima. Pa nek bude u kojoj će partiji. Ali ako ih nema, ne može da bude postavljen. Znači, ja ću biti na testu, sam ja uzeo odgovornost za tu priču. Direktor je strašno bitan. On može da mobiliše i saradnike, da mobiliše nastavničko veće, da mobiliše roditelje. Nismo pomenuli 90. godine. Priča o boljoj školi je više i pre 90. bila. Ja sam bio direktor državnih škola tada, jer kod se aktiva direktora grada. Pa tad je bilo masovni tuča, zakazivanje. Nije bilo snimanja, pa je bilo nevidljivo. Skidanja patika, otimanje para, svega živo. Znači, mnogo je čak bilo kriminogeno. Ali direktori škola tada su bili vrlo ozbiljni ljudi. Znali su da to sprečavaju na sve mile načine. Među vremenu su došli partijski direktori. Među vremenu su silne jedinice dvojke među direktorima se pojavile kao eksterne ocene, što više ne može da konkuriše. Znači, počinju u petak obuke za direktore, licence za direktore. Mi smo svašta morali da promenimo da bi ceo sistem dizajnirali na jedan drugačiji način. Gospođo Sovilj, jedno od opravdanja, ukoliko je tačno ono što pišu mediji, da su devojčice iz Aranđelovca rekle da su se igrale rijalitija kao opravdanje za zlostavljanje. Da li je nasilje postalo u toj meri sve prisutno? Da deca prihvataju modele koje vide u parlamentu, zatim na televiziji, na fudbalskim utakmicama. I kako se onda to može u školi nivelisati i zahtevati da deca budu kako treba? Šta mi možemo da uradimo u školi? Možemo da kao profesori damo njima poželjan model komunikacije. Profesor u školi je model kao što je roditelj kod kuće model. Profesor je ponekad drugačiji model. Mi treba da izgledamo kao poželjniji model. Izgledate li s obzirom na siromaštvo, na materijalni položaj, na sve ono na što se žale prosvetni radnici? Izgledaju, pojave se na televiziji kad se desi nešto ovako ili kad dobijemo minus ili plus 1-2%.
na platu ili kad štrajkujemo ili kad su tako neke smešne stvari, tužne stvari. Profesor jeste model ako ume da bude model i želi da bude model, ali i profesori nemaju dovoljno veština i cela priča o mnoštvu seminara koje prolaze i šta ja znam, to je samo deo edukacije profesora koji mora da zna da je uvek on taj koji je odrasli i on taj koga deca vide. S druge strane, deci su od profesora mnogo važniji likovi koji se pojavljuju na malim ekranima. Meni je bilo potpuno slatko i smešno kad su to jutro deca mene ugledalo na televiziji. Oni su se skupili, hajde da radimo nešto o nasilju. Sad sam ja postala reality zvezda. Razumite, to je... moje deca i ja se volimo, nije to problem i imamo puno zajedničkih akcija, ali mi je tačno dalo ovo što vi zrno odgovora na ovo pitanje. Mi moramo da promovišemo školu na bolje načine. Eto, to je moj odgovor. Gospodine Malušiću, šta je ono što zavisi od profesora, šta je ono što zavisi od učenika i od roditelja? Šta je suštinski važno? Pa važno je jedno i drugo i treće. Mnogo zavisi od nastavnika jer nastavnik je taj koji kreira, organizuje, zavisi od njegovog načina ophođenja, stila. Recimo, učenici, on je njima model nekim, u svemu. Nije znači samo u predavanju, u prenošenju znanja, nego i u tom vaspitnom delu. I ako nema tog uzajemne saradnje između učenika, povratne informacije, isto tako roditelja, znači ako se karika kida, tu nema pravog uspeha. Neka to bude vaša poruka i za kraj. Šta je vaša poruka za kraj? Roditeljima, profesorima, učenicima? Jednima i drugima i trećima mi moramo dati deci optimizam čak i ako ga nemamo i dati veru da imaju zašto da rastu i mesto gde će odrasti. Mnogo često mnoge pasivne nereakcije su motivisane time i to nema smisla. Zašto to? To ne može ovde, to ne može u ovoj zemlji. Ja zaista želim da verujem da će ova generacija, oni koji ostanu u ovoj zemlji, živeti negde gde je bolje nego sada. I sa tom porukom deca treba da se razvijaju, a ne da se utope u našem beznađu, ako je to naša pozicija. Ministre, šta poručiti roditeljima, nastavnicima i učenicima u društvu koje je prepuno nasilja? Pa ja ne gledam baš srpsko društvo kao tako crno društvo. Verite, obišao sam mnoge zemlje sveta. Mi smo godinama, decenijama, gde jesmo. Znači, onda ako su roditelji loš model što imaju mnogo para, onda mi svi treba negde da pobegnemo iz ove države. A to nije baš tako. Znači, neko se opredeli za ovaj posao zato što voli ga i decu i deca ga prepoznaju i tu ljubav mogu da vrate. Znači, to je jako bitno. Znači, moramo se mi kao odrasli i kao pedagozi i nastavnici i direktori i bilo kako drugačije i roditelji baviti svojom decom. Znači, to je lep srpski izraz, baviti decom ima široko značenje. A deca moraju biti malo odgovornije i mi to moramo da im usadimo. Hvala vam najlepše što ste bili moji gosti. Hvala i vama na gledanju. Čuvajte svoju decu i tuđu decu. Prijavite nasilje ako ćutimo u nasilju i sami učestvujemo. Laku noć.